Mama, ne poštujem tvoj stav, poštujem tvoje mišljenje, ali moje mišljenje, ne mogu reći da radi nešto nije tako. Pa bravo, pa zato ti kažem, ja upravo ti, znači, ja kažem moje mišljenje, ja prekažem stup, znači, ti može, znači, to je moje mišljenje, ti stoji iza sebe, znači, to je... Naravno, i stajeću uvek sa svoje mišljenje, pa nisam... Bravo, i šta tu ružno? Nisam ovca da... Znači, ja samo smanjujem iza 30, ja kažem. Da. Znači, nisam rekao tri puta, slično rekao sam prije, šta ste o tebe rekli tada kod mene? Pa morate poštati njen stav što ona kaže, ne poštati što ona kaže. Ne bi terate tu da ona kaže što je dobro da čuje. Upravo, ali za ne bi bilo milion stvari koje sam mogla, mislim da idu meni u prilog, mogla sam da kažem, ali jednostavno, kad nije tako, nije tako, neću da lažem. Znam, ja tebi objašnjam, ti su u ovoj situaciji kada nije 32 sume, kad me ne, sada, sve to odgovara. Zašto im ja i da ti ja kažem, mislim da zanim da nije 32 sume, ja sad moram da skapiraš u glavu. Ako Andrija vjeruje više njima nego tebi, šta će to odnosi? Znači, kad budu prikazali sliku gdje imaš ti, sve se teki se, onda će reći moja drugaca me lagala. Tako nemaj, to je tlazenik. Nema, znači, ja pričam o tebi, znači, samo kažem, meni je lakše, ja ne mogu da slušam više, kad nije čuje skoči, ih je podatno brati. Onda ne, napadne ni... Evo, sad 3, 4, 4 mjeseca ćemo... Neće, ako ja ni napadnem, onda gubim efekat cijele priče. Onda ispadamo ja i ti, protiv ni 35, što je smiješna priča. Ako ja kažem moje mišljenje... Ne, ja i hoću ti kažem svoje mišljenje. Meni to... Zato što je mi glupo da ti, neću da ispadneš da si ti pristrasno. Ti slobodno reaci, ali ja...